Želim puno da vas pozdravim i da vas pozovem sve da se pridržavamo mera koje su nadležni organi naše zemlje doneli, jer je to u ovom momentu najbitnije za bezbednost svih građana naše zemlje. Disciplina i zajedništvo je najbitnije u ovom momentu i ubeđen sam da ćemo pobediti ovaj virus. Nikom nije lako u ovom momentu, ali pobeđujemo sigurno. Veliki pozdrav za sve.